Dobar dan, dobrodošli u četvrtu epizodu emisije Autoportret. Najtačnije, najobjektivnija istina, stara mi je period. Cijel taj gaz, cijelo to ponašanje. Naravno da je oduvane. Logično, moja pesma koja je prva otišla u novine, apsolutno neočekivano. Znala sam da je kontroverza, naravno, sam znala da će moja muzika izazvati pažnju, ali sam mislila da će izazvati pažnju na rap sceni, među ljudima koji slušaju rap i to nisam znala da će to tako odmah da eksplodira dalje, ali prosto kad žena nešto radi, to je mnogo šokantnije i zanimljivije nego kada muškarac to radi, tako da je ova pesma prva eksplodirala u tom smislu. Tema koju vam predugo obećavam i konačno ću vam nešto ispričati na tu temu, naravno ovo neće biti sve što želim da vam kažem. Danas ću vam pričati o drogi. Neću vam u ovim sitnim YouTube klipovima gde analiziram svoje pesme pričati o tome koji gas je išao pre, zato što to možete saznati iz pesama. Ovde ću vam pričati o tome šta mogu da zaključim sa ove distance o tom periodu i šta sam naučila iz tog perioda. Droga je sastavni deo modernog života. Većina ljudi ima neki kontakt sa nekom vrstom droge, kakvom god, pa makar to bila kafa, razumeš, zato što sve je to stimulans za mozak i utiče na mozak i čak ga onako i na duge staze menja ako se redovno koristi. Kada pričamo sada, pričat ćemo naravno o drogi kao o tome što uobičajeno mislimo, znači psihoaktivne supstance koje nisu alkohol. U ovom klipu pričat ćemo o korišćenju vutre, spida, eksera, mdme. Sve sem heroina i apoteka, što bi se reklo. Amfetaminski derivati koji nisu, znači, osim vutre, zapravo su i najteži za navlačenje na njih. Ali neki ljudi tvrde da su se navukli na njih i imala sam direktno iskustvo sa ljudima koji su uspeli da naprave sebi ozbiljan problem korišćenjem tih stvari. Znači, to mi je jako bitno da naglasim, zato što ja nisam majke mi nisam verovala da to postoji, zato što sam ja previše gledala svet iz svoje perspektive i perspektive svojih najboljih drugarica koje su toliko onako opušteno baratale svim tim stvarima, da je meni prosto izgledalo objektivno nemoguće da neki čovjek uspe sebi napravi sranje od života. Da koristi to kao oruđe za aktivno uništavanje sebe, jer je meni prosto bilo, meni, ovo je fun fact sada, znači, prvi dealer koji je mi prodao ekstra je nama rekao, ako ste se kao izgasirale sad i to, pošto mi probale jedan, bilo sam, o, koliko dobro, ludilo, Coca-Cola. Izgasirale se opasno i bili smo to je to, mi ćemo kupimo količinu ovoga odmah. Da on se usrećao mi to da konzumiramo same, ali ne, mi smo bile takve gospođe, mi smo želeli da svi u našem okruženju to probaju jer je to nama delovalo lepo i želeli smo svi to probaju, što nismo mi htjela još da konzumiramo, kao moraju svi to probaju da vide koliko je ovo dobar gas, ovo ono ludilo. Tako to je uticalo dosta i da ja to u pesmama pričam i to, zato što sam ja stvarno isključivo pozitivno iskustvo imala, onda sam stvarno željela, stvarno sam mislila da je to jedna ultimativno dobra namera da ja to promovišem dalje i tako. Ako možda treba naglasim sada, mislim da nije, ali objasnit ću posle i zašto. Ne mislim ni skroz da nije, ni skroz da jeste, objasnit ću zašto. Znači, onda smo mi tu kao svima u našem okruženju dali to probaju koji su hteli, nisu svi hteli, naravno. Ljudi koji su probali tada, prvi put sa nama, veći deo njih nije nikad više u životu konzumirao drogu, ovaj drugi deo njih je imao totalno normalno i onako vrlo distancirano iskustvo sa drogom, bez nekih poteškoća i to. Tako da sam ja tu odmah stekla utisak da je to neka lagana stvar, to nekom se sviđa, nekom ne i to je to. Jako mi je ispravno za time da heroin ima isključivo negativne posledice i prosto je to nešto što je ono kao skroz druga scena, bukvalno u tom svetu droge i kao to smo mi apsolutno izbjegavali u širokom luku i nekako, iako to vjerojatno deluje čudno ljudima koji su ono apsolutni straighteri i to, ali vrlo jasna nam je bila granica ka tom smeru. Nisam uspela da imam iskustva sa ljudima tada koji su nešto propatili oko droge i tako. Zašto sada mislim da nije objektivno dobro promovisati? Zato što jednostavno ljudi nemaju način pristupanja rješavanju problema isti kao što smo mi imali. Moje najbolje drugarice, ja sam oduvek volela psihologiju,
Od uvek smo se vrlo otvoreno pričale o svojim problemima. Mi smo baš onako volele da pričamo o tome, da uvek kada nam se nešto loše dešava, da to probamo da iznesemo, da tražimo i savet od ove druge, da razmišljamo o tome, da se suočavamo sa problemima. I to je ono što te sprečava da bilo koju vrstu problematičnih aktivnosti koristiš protiv sebe. Znači, nego samo da budu neka, kako kažem, sporedna stvar koja je vezana za zabavu u tvom životu. Nažalost, kasnije sam imala priliku da upoznam ljude koji koriste razne vrste skretanja pažnje sa problema kao nešto što uspeju da iskoriste, bukvalno tako rečeno, protiv sebe. Pa sam čak i imala kao kontakt sa ljudima koji su tvrdili su navučeni bili na spidi. Tako ja sam mislila to nije moguće. A čak ja sam sve počela od toga što je taj prvi čovjek od koga smo nabavili lekcije nama rekao: "Znači, ni slučajno ne smete da ovo radite, a da ne prođe 2 nedelje između odgovorni dile." Rekao nam je isto da ni slučajno ne treba da povećavamo dozu. Znači, ako istripujemo da nas jada ne radi, samo će kasnije proraditi. Previše će nam sigurno biti preko toga. Ako si mršavi ili tako nešto, onda treba i manje od toga. Najbitnija stvar kod toga da droga ne radi tebe, nego da ti radiš nju, jeste da imaš odgovornost u konzumaciji. Nekim ljudima to bukvalno nema veze sa životom. Iako slušaju čak i moju muziku i tako, mnogi ljudi prosto su i tako vaspitani, odrasli su u takvom okruženju, prosto onako ih ni najmanje ne privlači taj rave gas, ništa im tu nije spektakularno, vide to kao neku onako, možda kao što ja vidim heroin. To skroz razumem, znači to je ideologija, ja to poštujem i apsolutno treba da ostanu pri tome ako je to njima prirodan stav. Ali ljudi koji to ne bi izbegli ni ovako ni onako, znači prosto to je samo nova vrsta alkohola, kako da vam kažem, to je jednostavno način na koji će ljudi sebi činiti zanimljivijom zabavu, hteli vi to ili ne. Tako da mislim treba o tome se otvoreno priča. Ne treba prelaziti neku dozu koja je za tvoju kilažu normalna, kao i kod bilo kog drugog leka. A ako se tripuješ da te ne radi, to je sigurno zato što još nije počelo ili zato što, ko zna, možda je bajato, ko znam, ali svako u tom slučaju tek ne treba uzimati ponovo. Znači vi svi znate i za jako negativna iskustva u tom smislu, znači dešavalo se ljudima ono kad je bilo po svim novinama i da umru od loše droge zato što je neka supstanca unutra koja ne utiče dobro. Dešavalo se naravno to i od rakije, kad je ona rakija se prodavala, kad je Zelo za mnogo reč. ljudi da umrlo od toga i tako. To su stvari koje su rizične i zato ja mislim da i ne treba promovisati to da je to kao nešto što svi treba probaju. To treba probaju ljudi koji su vrlo odgovorni, znači koji preuzimaju odgovornost za taj postupak, koji idu protiv sistema onako namenski i namerno eksperimentišu sa stvarima koje znaju objektivno da nisu bezbedne i da mogu, da onako, da nije droga za svakoga. Da. I zato mislim da to ne treba promovisati kao nešto što bi svi trebalo da rade, sada ovako iz ove perspektive kad razmislim. Jer prosto to je samo onako, postoje neke stvari koje samo uvijek treba govoriti onako kao novim generacijama da su loše. I onda baš ko ima muda treba da ode protiv toga, znači, ali na sopstveni rizik, brate, ideš na, ono, kao ideš u teritoriju koja nije sigurica. Eto, to bi mi bilo bitno da kažem, ali naravno, očigledno je da sam ja uvijek bila čovjek koji ide u tu teritoriju nebezbednu, nikada nisam ničiji podsticaj dobila za to. Kad ljudi kažu kao upao si loše društvo i to, ja sam stvorila sam loše društvo. Ono što je najbitnije, ajde da sada, znači rekli smo da ćemo da izostavimo sav moral odavde i da probamo da ostavimo po strani sve što možete čuti na bilo kom drugom mestu, kako je droga loša, na koji način možete da ne jebete zbog toga i tako. Ajde da ovde pričamo o stvarima koje ne možete čuti na drugom mestu. Znači te stvari, ajde da skroz razmišljamo kao samo postojiš ti i tvoje uživanje. Zašto ne treba prelaziti određenu količinu? Zato što posle određene količine ne postoji jači rad. Postoji samo veće trovanje. Ne treba da ideš na više, više, više. Druga stvar, nikada ne uzimaš ništa na ler, pa tako ni drugo. Ništa. Zato što ako nemaš pare, ne treba da izađeš. Mislim, prosto to nije, kako se kaže, ono osnovna ljudska potreba. Ako nemaš pare, ne treba da izađeš, to veče ostani kući, uzmi i gledaj na YouTube-u nešto zanimljivo, pročitaj nešto, otko znam. To je druga stvar. Treća stvar,
Nikad. Ja ovo ne preporučujem ni najmanje. To su moje pravila sad, ne moraju da budu objektivna. Znači, nikad sam ne konzumiraš bilo koju vrstu droge. Prosto, to je društvena stvar vezana je za pozitivne emocije. Ti si ekstrovert. Da. Ja sam ekstrovert, a introverti možda ne treba konzumirati drogu. Ono što je najbitnije, baš najbitnije, jeste da se ni jedna supstanca, bilo koje vrste, ne koristi kao beg od problema. Ako si ti osjećaš loše, da ti ostaviš želju ili da uradiš to, da nešto strpaš u sebe kako bi sebi skrenuo misli ili kako bi potisnuo nešto negativno u sebi. E, to je vrlo direktan put ka navlačenju na nešto. Znači, bilo koje supstance, uključujući i lekove, alkohol i lekovi su nešto u Srbiji najviše zloupotrebljavaju, na što najveću pažnju treba obratiti čak. Mislim, sada i marihuana u posljednje vrijeme. Stvari koje mogu da ti promene stanje svijesti, konzumirati isključivo u svrhu istraživanja, zabave, a ne u svrhu potiskivanja emocija, skretanja misli sa problema, menjanja stanja svijesti po, kao u tvojoj glavi iz lošeg u dobro, u stvari to jednostavno nije moguće uraditi. Jedini kao garant za izbjegavanje navlačenja je način na koji se suočavaš sa problemima. Prosto sa problemima se mora suočavati. I kao to je meni bukvalno najbitnija stvar kod ove teme koju bih voljela poručiti ljudima, zato što mislim kao da je ovo neka tema koja je bliska meni, tako da mislim da je jako bitno da pričam o tome. Iskoristit ću sigurno još neku priliku da pričam o tome. Znači, pored svega ovoga što sam nabrojala, jako je bitno jesti. Jesti kada treba da se jede, čak i ako nisi gladan, i unositi vitamine koji ti nestanu u toj žurci kada se puno zezaš i to. Mnogo je bitno. Mi smo uvek posle žurke, tako ja nam nacedim sokove, svi, after je ono kod mene, pijemo cedjene sokove, magnezijom direkt i to. Jako je bitno biti odgovoran prema sebi i zabavljati se također odgovorno, zato što je to jedini način da to bude stvarno zabavno. A da nema kao neke ono kao, kako se to kaže, tragične posljedice koje onda samo uništavaju totalni smisao zabave. Također, ako se nešto što je zabavno previše često radi, također uništava svaku zabavu i također ideš ka riziku od tragičnih posljedica. Znači, umerenost u svemu mnogo daje veće uživanje. To bi bio zaključak. To je pravi hedonizam.